26. mart 2018. Poslednji trening je bio pre 3 meseca. Od danas se nastavlja onaj stari način života. Baš sam se uželeo teretane i šipki i tegova. Idem da se spremam za kardio. Sedam sati i pet minuta. 20. jun. Gvožđe nikada ne laže. To je tačno. Kao što rekao, 7 sati i 5 minuta je. Sa prijateljem, komšijom, drugarom sam se dogovorio oko 8 sati da idemo na kardio, odnosno trčanje. Tako da imam sasvim dovoljno vremena da se spremim za sam kardio. Nakon trčanja poješću 100 grama leblebije i vidjet ću. 2 kona jaja, to ću sad izvaditi iz frižidera da se zagreje. A pre samog kardija spremamo kafu. Ukoliko hoćete da skinete masne naslage pre samog trčanja, možete popiti kafu. A nakon trčanja sprema se dekstroza. Odnosno čaj od koprive sa dekstrozom. Proključala voda za kafu, sad je na redu čaj. Kafa gotova, čaj će da bude gotov. Odlučio sam da ovih 10 krugova, koliko zapravo ima 3,36 km, istrčim sa veoma malom brzinom. Prosečna brzina 7,7 km na čas, maksimalna je 10,4 km na čas. Odlučio sam da ovaj prvi kardio trening odradim trening izdržljivosti. 26 minuta sam trčao. Nakon trčanja 250 ml čaja od koprive sa dekstrozom i saharozom. Nešto više o tome u nekom od narednih videoklipova. 15 do 10. Vreme za prvi obrok. 100 grama obarene leblebije. Ova kopriva što je spreman čaj od nje se jede i 2 kuvana jaja. Obrok broj 1. Drugi obrok. Zapečene makarone sa sirom i jajima. 150 grama svinjskog buta i 200 grama
paradajza za salatu. Kupljen je pasulj i kupljen je kikiriki na meru. Proteini biljnog porekla. Kupljen je in-out, odnosno leblebija. 1 kg. Pola 4. Vreme je za jedan čorbast obrok, za ručak čorbast pasulj sa slaninom. Obrok broj 3. Pola 6. Sljedeći obrok supa, kupu salate i 3 kuvana jaja. Moj komšija već godinu dana trenira full body program koji bi inače trebalo da radi svaki početnik i ima izvanredne rezultate. Takođe, moj komšija koji je inače profesionalni košarkaš, bliži se kraju priprema za sledeću sezonu. Imaćete prilike da vidite jedan od njegovih kompletnih treninga. Ovo su neke od vežbi treninga za jačanje torza, koji je sastavljen iz par push i pull vežbi. Jedan brzinski zdrav obrok u 8 sati. 100 grama kikirikija. Moja sestra super trenira. Kao početnik takođe radi full body trening. Kupljen je mladi domaći sir, 1 kg. I sada ću da spremim pileće belo meso, 150 grama, i pojašću 200 grama kazeina, odnosno sira. Odnedavno pileće belo meso spremam u tosteru. Potrebno je jedno 10 do 15 minuta da ono stigne. I dok mi stigne pileće belo meso, izmerit ću sir u 5 činica po 200 grama. I da, umeđu vremenu se kuvaju jaja za sutra. 10 komada domaćih jaja. I to je to. Jaja su pri kraju. Belo meso isto pri kraju. I evo posljednjeg obroka za večeras. 150 grama pilećeg belog mesa. Ovdje ima malo začina, kurkuma i origana. 100 grama šargarepe, odnosno mrkve, i 200 grama mladog sira, kazeina. Da se to sporo vari uveče, kada se spava. I to bi bilo sve za danas. Sutra mi predstoji da ja krenem sa treninzima posle dobrih 3-4 meseca. Do sutra.
i do treninga sportski pozdrav.